10 kuna, bro. Evo, pozdrav ekipa. Bro, daj 10 kuna. Krenuli smo na ribolov, u zadnji čas je sve dogovoreno. Trebali smo ovaj vikend ići sa našim kompićima s kvarta, tako da Gala, Čiba, idući vikend je naš. Također, htio bih pozdraviti Ogija i Marka Malog, njih posebno. Evo, idemo na ribičiju. Vani su najavili nevrijeme, idemo probat. Tak nas oluja probat, potjera će nas. Kaj sad? Da, idemo na prvu poziciju, tamo su domaći ribiči, domaći dečki. Kompa. Ovoga... Vidit ćemo, ako nas ne stjera, nadamo se da neće. Ak dođe tornado, Dodo ide na tornado. Otpuhat ću ga sa badelom. Vidimo se tamo. Evo ekipa, došli smo na prvu poziciju, nama jako dobro poznatu prvu poziciju, našu univerzalnu poziciju, gdje često lovimo. Danas smo došli neplanirano. Vrijeme je, eto kao što vidite, sivo. Voda je špric, vodostaj je za sad dobar. S nama su i mladi federaši iz Prečkog, Matija i Filip. Evo, dečki vade štupsere konstantno i naravno s nama je poznati mladi federaš Lovro. I krećemo lagano, idemo vam sad pokazati na koju hranu ćemo loviti, to je to, idemo. Evo, dečki, danas koristimo od Van den Eydea Brimovu All Around, koju smo koristili zadnju ribičiju. Imamo nju i imamo sivu. To ćemo kombinirati i kombinirat ćemo fish meal. On je inače za šarane i za babuške, ali nema veze, budemo malo dodali. Zakon fizike se mijenja za danas. To je i fiči. Puno mrtvih crva i puno mrtvih crva, su nam, malo su nam, keksi. Keksi su nam dole, John keks. I dobro, to je to. To je to, nema tu neke filozofije. Idemo. Evo ekipa, znači predvez odmah 80 centi, 0.14, s tim ćemo krenuti fluorokarbon. Udica 16-ica, fudo. Te udice možete kupiti u Interlandu, jako dobre udice. Ne krive se pod velikom renom, odlično drže i odlično kače. To je to, Dodo je zamiješao hranu, idemo sada praviti neki sendvič. Krenut ćemo s dva crvena crva, jedan po dužini, jedan na glavu. Evo je keksi. Sve stisnut lagano, kad je predivna boja, zelenkasto, crna, ko ground bait za metod. Klipali smo daljinu nekih 30 metara, do 40, jel tako? Ne, da. Prvi štrom gađamo. Lagano, nakon četvrtog zabačaja, to je petog, malo hranimo, krenuli smo sa hranjenjem. Evo, jedan nosonja. Evo ljudi, Lovro i Aventus. Ne mogu ja i snimati radi. Znači, ribičija je posao, snimanje je zabavno. Zabava, jel? Znači, ljudi, radi ovakvih dečkiju idemo na ribičiju, radi ovakvih klinaca, što više ovakvih dečkiju, da budu na vodi, jer ovo je zakon, priroda. Tak se odgajaju klinci. Šta, dosta jako odsvoje. Idemo, lagano. Evo ekipa. Dečki s Prečkog vade, mladi federaši. Fiče u akciji. Au, gledajte akciju štapa. Fiče, imaš kaj za reći? Ja, sada.
otvorenom trestom na jednom padu. Dodo, imaš kog za pozdraviti? Gala i Čiba, jebi ga, danas je ovo bilo, nismo se ni uopće ovdje, ne planirano. Idući vikend je naš. Evo ekipa, prošlo je nekih sat vremena, hranimo konstantno. Ja sam dobio, to jest, dobio sam dva štupsera, Dodo je dobio dvije mrene i sad je zagrabio u vrećicu. Pogledajte kaj je još dobio. Dodo, kaj si to dobio? Visnati štapić. Znači, imamo Brim od Van Reda, BDE. Brim ovaj zlatni, all-rounder, i imamo ovaj kao tamni zemljani all-rounder. To smo zmiksali, vidite boju, pogledamo. Unutra je Đurin keks, keks u boji. Tu imamo mrtvi crvena, dole su mi živi, da su mi u sjeni, ne da mi sunce ne udara. Danas najavili prolome, a nema ništa proloma, nego je samo pritisak velik. Riba je tak tak, malo pika, malo ovo, malo ono, dobro, bilo je dobro za sad. Dobro, bitno da ti jedeš, jedete. A da. Ajmo, samo sepati. Evo ljudi, neočekivano, smo otišli na ribičiju. Vrijeme je onak, puše, pritisak je. Riba i čudno prima. Ali eto, tu smo na vodi, družimo se s mladim snagama. Evo, jedan predivan štupser, pravi primjer. Gledajte, vi ovog štupsera, pravi jedan savski štupser, predivan. Tako kad nas Saba pokloni jednu ovakvu predivnu ribu, to je svaku ribu, trebate ju nazad vratit, da ju čuvamo i da nas opet vrati. Evo, predivan štupser. Ogroman štips. Malo ćemo mu pomoći. Ode. Eto. Evo, odmah ću vam dobio ribu. Nakon bruni, nakon štupsera. Znači, ovo je već malo. Riba je riba. Bro, nije se navikao, daj mu bro pomozi. Ovo nema veze, gleda se mi već ova. Evo ljudi, pogledajte vrijeme. Pazi sad ovo, Dodo, kje očiš ono malo, ovo ti je ono. Žrt, ajde daj malo, potegni ovo, to. Bra. Znači tu smo, dobro nam je, super nam je, ono, družimo se lagano, slobodni smo, ne radimo,
Dodo, kaj ti imaš za reći? Ako dođe tornado, ja ću ga odpukat badelom. Badelom? A jel imaš kog za pozdravit? Aj, pozdravljamo ekipu iz Prečkova. Da. Ekipu iz Prečkog. I svoju ekipu koji su u opisu ovoga videa. I sve fanove. Da. I sve fanove i svi koji nas prate. Hrvatska, Srbija, Slovenija. I Fider Hrvatska, ma svi ono, svi. Da. Cijeli Balkan. Ajmo, idemo. Kako si rekao, rumunska gimnastika? Da, nema ništa. Ako nisi na rumunjskoj gimnastici bio, nisi ništa ni vidio. Bravo, Dodo. Aj. To, ovo je lijepi štup se. Jebote, šta sam razgibao nakon ovog badela, aj? Ti znaš ono, kad popiš badel, da si kompaktni, odmah je to sve drugačije. Gledajte kak lijepi štup se, sad ide doma, nek donese još jednog vrgavog, pravog, ono. Bravo, ajmo. Malo da se napuni snagom. Dobi kisika, ajde, pusti ga. Dobro. Ode, ode. Ekipa, neko je došao. Neki dečko je došao. Jela. Da vidite ko je došao. Evo, ovo vam je pozdrav. Gogić. Gogo, kaj imaš za reći? Evo, ništa, idemo loviti. Idemo loviti. Ma samo idemo jako. Ganjati jata. Samo jako. Samo jako. Evo, nema. Idemo. Ekskluzivno iz Interlanda, Gogo. Danas lovi na, reci Gogo, na kaj loviš? Specijal fiume. Dodat ćemo malo panovog sira. Parmezan. To je sir. Sir, znači iz sira. I sad ćemo to zamotiti. Dobro, Gogo, jel imaš kog za pozdraviti? Imam. Cijelu ekipu Interlanda. Odlično. Odlično. Tako. Evo ljudi, pada kiša. Ima nas. Pridružio se i Mario. Mario, mahni ekipici. Marek. Dodo! Jao, grize mi. Opa, evo i Gogo vadi na drugog Aventusa. Dodo tu vadi. Dodo, kaj imaš gore? Imam... Kaj, pa to je intro, Mario. Dodo vadi. A vadi i Gogo. Nažalost, otišla je. Ali nema veze, doći će druga. Gogo je u akciji. Bravo, go, go! Super. Evo, Dodo opet vadi. Dodo, samo vadi. Da. E, ljudi, evo ide lagano, to je, idemo, bacaj se! Idemo, Dodo! Idemo! Idemo! Idemo, poraj!
ekipa, brekali smo lagano tu s plažicu, došao je glavni plesač iz 70-ih. Ko je to, Mirko? A? Glavni jebač. Tako Deda je. Deda glavni jebač. Tako nema. Je. Tako. Nema. Nema još volje. Ja jedini fukamo svi ovi. Ajmo. Ajmo. Lovi, lovi. Riba, evo je. Bravo. Bruno. Kaj? A, kaj se dešava? Pa ništa, evo. Malo čilamo, pijemo gemištek. Dečki bok. Tu smo s ekipicom, uživamo. Odi malo poslije. S nama je Mirko, s nama je Goran, s nama je Mario. Najveći je bač u povijesti Prečkog. Najveći je bač u povijesti Prečkog. Još uvek karan sa 7 banki. I primite se toga i nemojte odustajati. Prosim fino. Jebem samo na suhu. Čekaj, da vidimo ovog. Ovo je bač, namještava sistem već 2 sata. Znači... Vili, bitna je boja kad riba hoće grist, nije bitno niš. Bitno je samo staviti crve gore, zabaciti i to je to. I loviti ribu. Tako. Znači, ljudi, ovo je moj deda. Da ja nemam dedu, ja ne bi ni pecao. Ne. Ovo je moj deda. Nema. Znači, fuka najviše u ovom kvartu. Ja jedini fukam. Ajmo, deda, idemo, deda. Pokaži ljudima kaj smo ulovili. Evo, deda, pokaži. Ali progutala je, mora... Nema veze, nek je ona progutala, one vole progutati. Ajde, idemo. One vole, vole gutati i to je to. Deda. One vole evo gutati, ga, lovili je rijeku. Tako je. Progutala je udicu ko ženske, crva našega, ko našeg crva, kak progutaju i to je to, deči. Evo ljudi, to je bilo to od današnje ribičije. Bio je okej dan, neplanirano. Izašli smo na vodu, najavili su nevrijeme teško, ali eto, služilo nas je vrijeme. Završavamo današnju ribičiju na parkiralištu, tu negdje Dorendi završavamo. Kod Magonaca, koji uvijek. Koji uvijek, da. Gala, Čiba, vidimo se idući vikend. Značite i sami, najavili smo u početku videa zakaj. Radi vremena, ovo je sve neplanirano. Ogi, Marko, poseban pozdrav za vas. Vidimo se u... Kako se zove njihovo mjesto? Znači, Kozarska Dubica. Kozarska Dubica. Pecanje u pokušaju, Dule menadžer i zapratite Feeder Ribolov, njegov link će također biti u kanalu, dole u opisu, jel tako Dodo? Pa tako je, kaj. Pa idemo lagano. E, ljudi, kako će izbude dobar. To je to, no. I vidimo se u idućoj ribi.